Да. Nema ga ni. Da. Vamo reći, a? A? Ovdje je grmuškava pitna. Ne nego, pa ja ovdje go gledam. Da? Samo da ne ako zajedi na vamu će padne čaj. Sada je vam pošto se tebi. Ja, dođi. Ja, ako ćete, hajde. Dođi. Hajde na. Hajde, na. Hajde. Bravo, ajde, jela. Jela. Bravo, ajde, bori se. Leći. Bravo, jela kaj mi. Evo go, super. Ja spuštam se ovdje dolu da sledam što sve nego. Daj pamet. A? Ako možeš. Vidi mirno. Čekaj. Reši. Kuca.